Šta nastavimo? Čuva mali žvalonjo tamo kao isto nešto. Dobar dan svim gledalcima. Biću kratka, htjela sam da budem duži. Samo da podsjetimo, tema je najiritantnija osoba u kući po vašem mišljenju. Znam ja dobro šta je tema, ja bar slušam ti svoje. Pošto smo skrenuli malo sa teme. Što se tiče najiritantnije osobe i jučerašnjem i u prekjučerašnjem izlaganju, bila su te teme i kod Ivana Šopić, ono kad smo komentarisali moj mensurov odnos i kad mi je Bana juče postavio pitanje, bila bi folirant i bilo bi sumanuto kad bi navela bilo koga drugog. Već sam se izjasnila po tom pitanju i u Zadruzi 3 i ove godine. Danas mi nešto nisi iritantan, nemaš te dramske pauze i te neke druge stvari koje me nerviraju kod tebe. U suštini da, to je mensur. Kod mensura me najviše iritira što u većini situacija imate dramske pauze, očekuje tu potpunu tišinu i tako dalje. Ako jedna osoba progovori, onda on kaže eto svi pričaju, oni pričaju svi nego je jedna osoba nešto rekla. I tako te neke situacije, konstantno navođenje da ga niko ne registruje, nikoga ne pita da li je gladan, kako itd. itd. A i sam je kriv za sve međuljudske odnose u ovoj kući iz razloga što se odvaja od ljudi, ne druži. Mensur kada nema devojku ili kada ima devojku, a u odličnim odnosima sa njom. Pa bavim, iritantan si. Pa evo navodim razloge. Prema tebi. Ne prema meni, ne prema meni. Prema meni lično ništa loše ne radiš. Jesi čula šta piše u pismu? Da li si dovoljno slušala? A ti si mi najiritantniji, ne mogu izaberem bilo koga druga. Kažeš lično moj i tvoj odnos. Ne bavi se ti drugim ljudima. Ne, meni lično ne radi ništa, ali način njegovog govora, monolozi. Znači da ti radi nešto. Pa meni lično ne, ali njegovo ponašanje. Tvoj subjektivni osjećaj je način lične iritacije. Dobro, treba sad da filozofiramo. Ne da filozofiraš, ispadaš kod silu. Ako ti ništa ne radi, onda ti nije... Ali meni lično ne radi, ne maltretira mene, ne obraća se meni. Nije rađenje samo ako ti neko zavrne umre. Nego ako ti iznervira, iznervira. Dobro, mensur. Ti si ta, ti su ovo ljudi, šta je ovo? Pa ja sam začeo, pa ja sam začeo, ti si jebao djevojci brata, jebao je babu Krivica mrtvu, jebao si sve kralje. Pa ti si naj, pa što ne tebi, ti si njoj jebao kralje. Pozajebava care, pusti mene kralje, ti to jebao svoje narođeni, mi ne najbolji, ti jebao svoje najbolji za to kralje. Jebao zajebava, pusti mene jebao. I komši je doma. On je tvoj prijatelj, ti si ga vodao tamo, dao ne ja, ti si samo tanjem milom, ne ja kralje. To je vaša beba. Beba nije moja kralja. Inače svoju bebu. Napravite bebu pa je poslije... Opla sam se legora prazna, jebe ni želove. Kad se jebe praviš bebu, nina je poslije toga bebu. Damiro je njom, zato, Damiro je proizvod njegov, lični njegov proizvod. Evo ti duh, sve otvajao ti sve, pa nek ja jebem ti majke. Evo da nastavimo, sljedeći reč ima Lepi Mića, moli vas. Moli me kuda si što za sve. Dobar dan. Dobar dan. Pomaž Bog. Pa ima ovdje dosta ljudi koji me iritiraju, one koje volim, ove koje mi nisu dragi, zaboli me kurac za njih. Iskreno. Kurac me ne interesuje. Mene može iritirati neko ko mi je drag, neko ko može da mi dirne osjećanja, neko ko može da me povrijedi, a to je onaj koga volim. Tako da, to je par ljudi ovdje, na primjer, Sandra me iritira strašno, gdje je Sandra? Neko koga sam ja zamolio 100 puta da ne radi te stvari, neko ko, kao da tjera meni inat, neko ko... Neko ko izgleda želi na način koji je jednostavno meni nejasan da istraje neku svoju pravdu. Ja bi nju razumio da ona nije čitala ugovor i da ona nije nikada ovo gledala pa došla ovdje, pala s neba, ovdje pala i spadobrana pa došla ovdje. Pa kažem ok. Žela da uđeš ovdje, pričao sam s tobom pri ulazka ovdje, čitala si ugovor, gledala si ovaj reality, odlično zna sve kako... Znala da je to velika boleština. Polako stani. Prvo ništa nemoj da nazvaš boleštinom. Ljudi, ovo nije bolesno. Bolesno su oni koji prave od ovoga bolešta. Ovo su zidovi, ofarbani, bilo ovdje. Mi kad smo ušli ovdje prije, polako malo, sad ja pričam. Malo polako. Ovdje kad smo ušli, da te ja sad pitan ko je bolestan. Ovdje kad smo ušli, ovdje su bile kristalne čaše, šampanjci i sve kao iz bajke. I znaš šta ste ovdje, ko je bolestan ovdje? Pitan te ko je bolestan? Pa reci, ovi ljudi su bolestan, oni ovdje bolestan. Znači, pa tako, znači, tako neke stvari. Onda, i ti si isto bolestan. Isto, da, tako da si neke... Ali pogledaj da tu bolest malo središ, da budeš malo normalna, da se uozbiljiš zbog svojih kući koje gledaju svaki dan. Mislim da ti tvojim nije ušte lako kad vide da ovdje cviliš i plaćeš po 2 sata, sjediš na mokrom betonu, kad tražiš cigaru kao za spa života, kad se ponašaš kao neko ko je izgubljen u vremenu prostoru. Ti si djevojka urbana, nisi budaletena školovana, kao što kaže, porodica koja i tekako i pametna i normalna i imućna i sve. Ja ne znam što se dešava s tobom. Šta se dešava? Da. Ako ti kažem ja kao prijatelj tvoje porodice,
da budeš normalna, da ne plaćeš, da smiriš, a ti tjeraš i nate i plaćeš i zazvaš ovdje, ne da mi riteš, da dođem da te bacim preko ograde na Glavačke. I onda poslije dva sata se smiješ, ništa nije bilo, ti si kao normalno. Ne trebaš da plaćeš svaki dan 5 sati. To je... Ali ti vrlo dobro znaš zašto ja plaćam. Alo, ti plaćeš zbog milion razloga. Šta, milion razloga? Šta? Evo, zato što nemaš fen, zato što nemaš peglu, ćemo dalje pričam. Ja što plaćeš? Pa što, pitan što plaćeš? Pitan te što plaćeš? Pitan te što plaćeš? A ne treba tebi niko ništa da da. Ti treba da se boriš. Sandra, ti treba samo, molim se, Marko, molim te. Ti treba, znači, trebaš, ja sam sad napo... Gdje je glumac? Glumac. Alo, ja kad nema za cigare ne pušim. Kad nema da jedem, ne jede, nego svate, imajte dostojanstvo. Ne budite prosjaci. Vi ste tišina. Tišina kad ja pričam, tišina. Ne budite prosjaci. Nemate cigare, ne pušite kraj. Znači, problem. Nego, mori, ti za cigarom ovdje ideš kao luda nasta. Ne, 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 ovdje jeste, mi ću stvar nikada... Jebem ti sunce ti, molim. Nikad ovako... Ma jebo te, Bane, čolak, meni si... Alo, meni si rekla, ne mogu, ne imam cigare. Oči da jedu, pa oči ti kurac moj. Ja sam napravila kao... I onda kukate gladni si. Evo, ti sad ovdje, evo ako, ti sa svoje lažbe ovdje sad sve živo iritiraš, ali sve. Alo, ti sad iritiraš ovdje sve lažbe. A meni si, alo, ovdje kradu svakome cigare, znači, rekao sam sto puta, svako se sve krade. A, pa sad, alo, budaletu, šta ti kažeš? Šta kažeš ti? Ti ne kradeš, jel? Đole, kog ste puta zajedno, vas dvoje krali? Kog ste puta vas dvoje zajedno krali? Ja. Molim, ne. Pitan te koliko puta? Ne. Pitan te koliko puta, molim, šta kažeš? Kog ste puta u pubu, jel? Žole, pitan te Pinu sada. Moga da krademo? Pitan te, kog ste kad puta... Sebi ruke, sebi otekla, nego lepo Žole, Žole, pitan. Ne, ja ne mogu da govorim za mene ni nju. Mislim, šta vam je? Mišli, i te nikad nisu govorili. Nikad u životu ništa. Evo, iz frižidera sam uzao čašu jogurta, možda pre 2-3 nedelje ga niko nije popio. I samo to. Dva puta ja vidio Mičo kad je krao. Dva puta. E, Marko! Ne, laži, Sandra. Marko, ti si ukrao. Jole! Jole! Ode da njoj naprim kafu, meni i Tanji. Ja da ti se nema cigare. Okej. Okej, ništa ništa. Okej. Okej. Vidio ti da sam ja. Da, čekaj, da. Tišina da se Jole sjeti! Evo, sjeti Jole da je lopov, tišina, ajde. Ne, možda je ispalo. Tišina! Ne mogu... Ruka slučajno zašla. Jole, priča! A ne mogu da pričam, devojka plače, šta? Ajde ti, ti još ješ, ja ne bih da kurac ja sad. Ajde priča. Pa nije sva. Ajde priča. Pričaj, tjede. Evo ovako. Evo. Kada je Sandra Todić bila u izolaciji, ona je meni ponudila čajnu kobasicu i onaj marmeladu, onu marmeladu, znači. Ja sam rekao, ajde da jedemo zajedno, okej, to je ukradeno bilo, jer mi je ona dala. Ja sam ponudio Miju. I rekao, hoćeš ti malo marmelade? Ko ti, Mija i ko još? Kaže ona, kaže, to je na... Čekaj, možda umuhneš. Pa ti si prvi ukrao nje, ovaj, kečap. Evo, sve lopavi. Pa šta, ja onda si mi ne... Drugi odmah. Dobro, okej, šta, i dobro. Ja barem ne pričam o dobroti, koliko sam dobar, brate, Mili. Ne. E, slušaj. Ja ne pričam. Lako ima, zašta? Zašta? A on krade. Lako, boli me kurac, treba 500 za moj kurac. Pa nemoj se barem prat da si dobar. Gdje ćemo, imamo šta, imamo svadbu šta. I to je legitimno, nemoj prodavat muda za bubrege, razumiješ? Halo, Stanija, smiri se. Đole! Ne gledate Stanija, Đole! Okej, okay, nisi nikak rekao, okej. Okay. Ja sam odnosno od svog, ja sam jednu nije što ću. Marmeladu, ispala sam ukro. Okej, jeli smo ukradeno, da sam čak i Miju pitao. Mija, ćeš ti malo marmelade, ona? Đole, to je moje. Okej, dobro. Jeli ste ukradeno, okej, okej, dobro. Jeli smo ukradeno, vi ne stidim se toga. Okej. E, i uvek ću, kad budem bio gladan, ukrasti, jeli od mene kradu, evo, pitajte, gde je Tanja? Tako je, tako. Kaži da su lopovi uče. Evo, koliko je kralo, znači, mi smo, Tara. Šta Tara? Šta Tara? Koji ti je? Prosim je, šta Tara, bre? Šta Tara? Vidi debila. Šta Tara? Govorim za... Šta Tara? Vidi. Si normalna? Šta Tara, bre?
dobro, bre, ste Bože. Pasi, sokrani, vama dobro. Crkva ne može da pomogne. Ma ne, govorim za mleko. Devojka kupila, ne, opušteno. Devojka kupila mleko, ovaj, kod nas držala i eto, ukradeno nam je mleko. I šta sad te treba, da vrištim? I onda smo svi dali po 110 dinara. Ja sam samo pitao da ste pa nešto ukrali, samo sam pitao. I onda smo svi lepo skupili svako po 110 dinara i devojci dali i to je to. Okay. Jel mi nismo ukrali mleko i to je to. I onda smo svi lepo skupili u redu. Šta je? Ma ko te spominje u lošem kontekstu? Šta joj je? Ajmo za Stalo za 100, Sandro za 100, Gluma za 100, ajde ljudi za 100. Ajde. Idemo dalje, nastavljamo, alo, Marko, alo, Osmakčić, alo, Marko Osmakčiću. Co, izvinjam se. Ništa, polako sam, polako. E, nemojte me tjerat da... Alo, to, grujo. Ne reflektujem ni na koga šaputala sa štave koje kure su tišavaju, bre. Je li mogu da nastavim, gospodo? Care, ti slušam, pijem te dobro znaš, tako, pusti mene, pusti mene. I Demiro svoje nikakve veze nema, Demiro je samo usputna stanca da se pišaš po njemu kralj. Kakav crnim Demiro kralj. Ajde dalje, crte. Polačno. Alo, samo moment. Dobre, Gjoli. Dobro za tebe, ne znam što napada. Je li mogu da nastavim, alo, alo? Je li mogu da nastavim, molim vas? Ljudi, budete takvi, pričat ću do 9 sati, tako samo da znate. Ljudi, sjedite za 100, ponašajte se normalno. Jako je bitno ko je iritantan. Jedan od iritantnih osoba je gospodin Marko Osmakčić, čovjek koji, samo moment, čovjek koji je pun kompleksa, tišina, molim vas, alo, čovjek koji je pun kompleksa, čovjek koji ne da nikome da završi bilo kako misao. Čovjek, tada, samo, ljubite, brat, tada. Samo čovjek koji ne želi da čuje ništa o sebi, a želi da svakom drži govore, želi svakome da kaže što misli. Možda on nekada i upravo, možda nije, ali jako je tantan. Njegova rečenica malo, ja ga pitam, kako je Viki, kaže on, škorpijac treba samo jebati, jebati, jebati. Ne, rekao sam ne, nisam tako rekao. Da, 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 jako, jako je tantan. E, Vičo, nemaj te na kurac, jes čuo? Jebem ti se ti jebe. Nemoj da lažeš, rekao sam, jebeš te škorpije. Ja sam ti to fino rekao. Nemoj da zaokrećeš priču. Nisam rekao da je treba samo jebati. Da, da, rekao sam, da, da. Jebem ti se ti jebe, važi mi. Nemoj te na kurac, Vičo. Rekao je treba, šta je rekao? Ne, ja sam rekao, ove škorpije ne vole ničemu, to sam rekao. Napijem te na kurac, Vičo, si čuo? Pička, pička. Napijem te na kurac, si dobro čuo? Nemoj da lažeš. Zove, napijem na kurac. Znaš šta je rekao, sve škorpije treba jebati, karati. Mi se karati, karati sam rekao. Karicu, ne, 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 ne. On će povjerovat jebo, te jeb te jebo. Da, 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 da. Karicu, rekao da jebati, jeba Karicu. Da, da, da. Rekao je da su hladne škorpije, da... Ko ih jebe? Ko ih jebe, tako je. Ko ih jebe, jebe, navijanicu. Tako sam rekao, nemoj da lažeš. Stefane, lažeš. Stefane, lažeš. Lažimo jedan. Lažeš, rekao je, treba napravno kurac, jebati, jebati. Da, da, tako, tako. On je sve. Ne, u kojem sam kontekstu rekao? Jebe, on ne bi mogo da postigne sve to. Čekaj, Karić, u kojem sam kontekstu rekao? Pusti kralce, jebote Karić. Mrz, pičku materu, Mičo, nabijem te na kurac, lažljivo. Jebem ti materu, pičku ti jebem, da si 10 puta, 60 godina mrz u pičku materu. Jebem li ti familiju ti jebem, pičku jebem. E, to je gospodin Osmakčić. Si bi oni vezlo. Evo, to je gospodin Osmakčić. On misli meni biti vezlo. To je taj dripac, ikak... Ne kuđi neki frajelov, dajde, izbaci te ove pičke na polje. E vidite, tako, ja sam završio, gospodo, draga, i nemojte se sa mnom zabaviti, svaki će proći ovako kao Osmakčić. Zato što je dečko glupo, misli, meni bitna veza s tim letar. Ko? Pa kako da nisam kad i meni iritira, ne zna se ponaša. A šta te boli kod sam? Pa ne, nego ne zna da se ponaša, kako može tako da kaže? Znam, ali... I onda se posle ljuti. Pozdrav za moju porodicu, naravno za moju Jovanu. Volim te puno, nedostaješ mi.